U Srbiji i regionu on jedini brine o vremenu kada smo na igrališta dolazili isključivo biciklima, kada smo se trkali uz debela brda ili strme ulice, ne bili dokazali da od našeg dvotočkaša nema boljeg. Kragujevački muzej bicikala i pop kulture 20 cola je mesto gde se ukrštaju najlepše trenuci prošlosti sa nekim modernim inovacijama sadašnjosti. Sada u radionici muzeja bicikla i pop kulture imamo tri tricikla stara, ovaj koja krećemo da restauriramo i da konzerviramo. U pitanju je ruski veterok. Mislim da je svaka kuća imala po jedan ovakav. Ovaj bicikl je 43. godine, inače, kao što vidite, nije u nekom stanju. Gde, Marko, nalazite te bicikle? Svudare. Znači, ovaj bicikl je bukvalno po podrumima, po buljim pijacima, po sajtovima raznoraznim. Ljudi nam se javljaju, donose nam, poklanjaju, mi otkupljujemo šta možemo. Ovaj, kažem, nalazimo bukvalno po njivama. Najveća je grota da nečije uspomene propade. Fotoaparat je samo, ono što kaže, logični nastavak one priče iz radionice. Ovaj, jednostavno, vi tamo pokušavate da mu vratite stari sjaj, da vratite ono kako je nekad bilo, a sa fotoaparatom, u stvari, potvrđujete da ste uradili dobar posao. Ovaj posao je nešto što zahteva celog tebe, znači bukvalno 24 sata rada. Muzej se ne pravi u Srbiji zbog novca, znači mora se pravi bukvalno iz ljubavi. Marko, vi ste se obraćali i lokalne samouprave, gradu Kragujevcu. Da li je neko od nadležnih prepoznao potencijal ovog muzeja? Izgleda da u gradu ne postoji ni jedan slobodan prostor za nas. Meni je puno srce zbog svega ovoga što smo mi uradili do sada. I ne mogu da kažem da grad ne prepoznaje. Svi moji sugrađani ovo obožavaju. Svi nas živi iz ovo, bukvalno ceo region. Znači iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Crne Gore, zovu nas ljudi koji rade sa strane. U ovoj našoj digitalnoj laboratoriji maloj mi u stvari oblikujemo taj naš virtualni muzej. Trenutno je okačeno 40 eksponata. Još toliko čeka da se radi. Nama je cela ideja u stvari bila da je bicikl bila osnovna jedinica zabave od određenih mladih ljudi. Šta su još ti ljudi radili pored tih bicikala? Znači, to su video igre, stripovi, igračke, ne znam, muzički aparati, sve ono što je činilo u mladosti. Posjetite naš virtualni muzej na 20cola.com. To su naših 20 cola ljubav do Boga.